Čekaj, čekaj. Stop. A što si mi njeli distanciraju? Ovdje fali neki prsten na ome i zato mi ono tresno ako pogledamo. Da, nije centralna, nije isto centralna, da. Fali prsten neki koji ide priko, ne mogu naći nikdje. Brate, pukla ti centralna ova. Gdje? Ovdje mi vidi. Pukla cijela, nemoj ovo stavljati na auto. Da. Dobrodošli u moj novi video. Nedelja je 15:08. Krećemo na trku, malo kasnimo, ali sve to kako treba. Ali to je po običaju. Stigli smo u Omiš na stazu, staza je i dalje mokra, iako smo očekivali da ne bude, tako da će to biti mali problem jer ima puno početnika, jako je uska staza, tako da poželite nam sreću, ne znam šta vam kažem, ostanite u klipu, vidite kako ćemo se provesti. Oh.
ništa, sad smo probali, odvezli smo tri kruga na ovoj stazi, tj. Na ovom parkingu. Uska je staza, mokre je i dalje pošto je kiša padala, nadamo se da će se usušiti. Može da se vozi, ali uska, vidjet ćemo kad budu bili twinovi, šta će tu da se dešava. Mi vozimo u prvo klasi, tako da bi tu trebali da budu dobri vozači. Mislim da neće biti nikakvih problema, nadamo se, ali nikad se ne zna. Tako da ostanite u klipu pa ćete vidjeti. Možemo brže od tim RS-a. Tebe li šta nam se uradilo s autom? Brka ga, sjebo ja ga dok reći. Imam sve uglove da se snimimo. Hvala. Kako su dobre ove krupne? Pogotovo kad kamerama ne ide. Aj! Vozili smo trening, Cige je slomio polu osovinu. Cige je slomio polu osovinu, a ja sam je dokrećio. Mislim, ja sam nastavio sa poslomljenom i onda vidim da mi nešto nešto ima i ja mu kažem što mi nisi rekao da je sjeban, a on kao, nisam znao. Bila je sjeban. Uglavnom... Koliko vas veruje u ovu priču? Nek pišu u komentarima ko veruje, ko ne veruje, ajde da vidimo. Ajde da vidimo, baš brojat ćemo komentare, nek kažu, ajde, šta mi se, ko je slomio? Jedan like i ne veruju ovo. Ne, lupaj, nek napišu u komentaru, da li veruje ili ne veruje, znači verujem, ne verujem. Verujem, i samo verujem. Tako da, trenirali smo jako puno, oba kruga. To je to za sad, imamo još sad kvalifikacije. Tu je, dobro je. Kvalifikacije imamo da vozimo i... Vidi, otpomalo smo. Kvalifikacije da vozimo za jedno pol sata, samo da završi street klasa i onda ide top 16 u street klasi i top 8 u pro klasi, tako da...
Biće zanimljivo jako. Samo da imam isti broj bodova. Mislim da ne budemo jedno drugo. Ovako, pozvali smo kvalifikacije, ja sam završio na 6. mestu, znači imao sam malo, sam promašivao zone, iskreno da budem nisam ni znao neke zone gde se nalaze, jer sam vozio samo dva kruga treninga, drugi trening nisam vozio zato što je pukla polosovina, nismo stigli, ali ja sam prezadio, meni je bilo samo da uđem u top 8, ušao sam u top 8, 6. sam završio, vozim protiv E36 sa motorom iz M3 E46, bit će ono borbe, ali idemo na pobedu, tako da vidjet ćemo šta će biti, sad vozi street klasa ili kako oni zovu amaterska klasa, oni voze, mislim da su došli do neke četvrtfinala, tako da brzo ćemo imati sad na red. Nikola je završio kao prvi, stvarno je vozio ono perfektno, inicijaciju imao sve, tako se videlo da će biti najbolji, jebi ga. Tako da to je to u principu, idemo dalje, borit ćemo se do samog kraja i to je to. Kažu da je ispao regularno, tako da kažem, tako da ne znam šta bih rekao, stvarno neću da držim ni ovu ni onu stranu, samo mogu da kažem da mi je jako žao i to je to. Čekamo da krene pro klasa, pa vam javljamo šta se dešava.
Evo, ako ljudi, kao što smo već rekli, u Splitu smo, došli smo kod Adria, došli smo da učestvujemo na humanitarnom skupu, na driftu. Ajde da kažemo koju reč o drift kolima, malo kako si se snašao. Pomogli smo, inače moramo da se pohvalimo, pošto neće on da nas hvali, pomogli smo mu, mi i kolegi iz Team RS-a su pomogli da se sklopi malo auto. A to je bilo totalno neočekivano, znao sam da je Omiš brzo, imao sam prvo mi je palo na pamet kupi neko auto, već gotovo, samo za Omiš. Ja sam naletio na jednu E36-u za 3000 eura i gledao sam bilje kupija. I onda sam skužio zašto bi kupio već gotov auto od kojeg ne mogu imati kontenta ni ništa, još ću potrošiti pare, a imam šasiju koja stoji već godinu i pol dana i imam dijelove koje neću iskoristiti sa ovog drugog auta, samo bi trebalo praktički kupiti motor. Tako da sam za, ne znam, 1000 i pol eura složio auto puno bolje nego to za 3000 što bi kupio. Pravu drlju. Još sam snimio 10 videa sa njim. I lijepo i korisno. Da, i osmoga, i osmoga, i možemo reći da smo složili auto u 10 dana. Dobro, to je stvarno fascinantno jer mi na primjer ne bi složili. Da, bilo je ubusto, bilo je zadnji 5 večeri do 5 ujutro svaki dan u garaži, 3 sata sna. Ali hvala vama i ekipi iz Team RS-a, u zadnji tren su došli nas. To je u principu i poenta svega ovoga, jer ovdje smo svi došli da se družimo, da se pomažemo. To je u stvari najlepša čar ovog sporta, gdje, evo, mi smo iz Srbije, oni su iz Hrvatske, mi smo se spojili, popravili smo moj auto, pomogli smo tebi da sklopite vaš, tako da u principu napravili smo neku odličnu saradnju, tako da kažem.
ljudi kažu imao si bolji auto, autopilot i tako to. Pa što ćemo sad reći? Neka je bila na tvojoj strani. Aj, pošto Debeli je nesposobno da mi kaže da vozi finale i da mu treba auto, pa je zato uz ovaj auto. Da se ljudi ne pitaju, otkudam ovo. Snimio tu? Jesam. Ču zvuk? Da. Eto. A ništa, vozimo finale, ja i Debeli, eto, nekako smo prošli do tog finala. Ovaj, pošto vozimo isti auto, Nikola je odlučio da uzme od kolege ovaj, kola. Znači, ja ću voziti kocku, on će voziti ovaj E46 ovde. I eto, igramo na dve dobijene. Znači, minimum četiri kruga vozimo. Eto, tako da objasnim. Tako da, eto, bolje pobedi, to je to. Gospodin Miloš Ilić. Evo, zahvalnica na vrhunskoj borbi i zasluženo drugo mjesto. Molimo vas jedan pljesak za gospodina Miloša. Amo, obraćujemo se! Bravo! I prvo mjesto zasluženo Nikola Ilić. Tu je prisutan. Čestitamo Nikoli Iliću na viteškoj borbi i pravom driftu. Molim vas, na prvo mjesto podržite jednim aplauzom pljeskom. Bravo, dečki, čestitamo od srca. Ajmo! Ima puno navijača. Ajmo još jedan aplauz za naše profesionalce. Hvala. Vidimo se dogodine ako Bog da. Jako puno podrške ima. Ali je lep pehar, brat. Baš lep. Mnogo težak dan i hladan dan. Pošto je bila onako malo kiša, malo više vetar, hladnoća, uspeli smo da osvojimo prvo i drugo mesto. Iako smo došli s jednim autom, ja sam pozajmio auto od svog kolege iz Hrvatske, Ivo Znaora, auto da bi vozio finale sa Brkom. Tako da, jedan da kažem, uspešan dan. Realno bio sam bolji od njega, ali njegov... njegov kolega Dario Foler, malo ga je više podržao, ne ve. Osjeća ti biti sramota kad bude Dario gledao ovu emisiju. Da, pa zna, Dario, da si mi šalim. Ma ne znam, možda si ozbiljno. Šalim se. U svakom slučaju, ko gubi, imam pravo da se ljutim. Samo da kažem, ako nije bilo baš pravedno, ja sam vozio stare gume, on je vozio nove. I to četiri kruga. U
ratu nema pravila, kako ono kaže. A ti si rekao da mi ne zameni kurac. Cilj opravdava sredstva, ti si rekao da mi ne zameni kurac. Cilj opravdava sredstva. E, vidjet ćemo se mi. Jel tako ljudi? Mislim da je to to za danas i za ovu emisiju, a mi se vidimo u nekoj od narednih emisija. Ljudi, evo nas u Novom Sadu, vratili smo se uspešno iz Splita. Uspešno smo se vratili iz Splita, iako je bio sneg usput veliki. Pa smo morali, znači smo mogli kod Rume, koji Srbija zna, preko Rume, preko Venca, se vratili u Novi Sad, smo morali ići skroz za Beograd, pa za Novi Sad. Ali nije ni bitno, bitno je da smo se živi i zdravi vratili. Kocka je preživela, sad kreće preko zime sređivanje kocke, tako da očekujte malo sređivanja kocke, sređivanje Nissana. Završavamo M3 jednog dana, to vičem već godinu dana, ali sad ćemo ga stvarno završiti za proleće. I to bi bilo to za ovaj klip, nadam se da se svideo klip. Ako vam se svideo, lajkujte brzo, pretplatite se na kanal, zaprati me na Instagramu. Ali pre svega lajkujte video jer podrška jako puno znači. Vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao!